Nikad nisam učestvovao u tome i ne znam detalje, ali ću vas pitam još nešto. Izvolite. Padne mrak, završi Dobro, se, dobro, padne mrak, dobro. završi se glasanje, Dobro, 8 sati, pola dobro, 9. dobro. Taj spisak je sa praznim mestima. Nije li to ostavilo mogućnost nekome da se poigra sa tim praznim mestima? Ne, ne, jer nije, neće biti samo ta četiri prazna mesta. Biće ih još. Biće ih, naravno, biće ih još. Mi do sad, evo ja sam duži niz godina na toj funkciji, nije se desilo da smo mi imali 100% izlaznost. Bilo je u Titovo vreme kad je bilo 120% izlaznost. Da. Da se našalimo. Da. Ali nikad nije bila izlaznost 100%. Što znači, najviše je bilo 70%, 72-3% Ovde izlaznost se radi birača. o promeni adrese, ne o tome da neko nije teo da izađe. Ovo Nema je veze. tehnička stvar. Tehnik, nije promenjena adresa, najverovatnije nije promenjena adresa. Kad su se ljudi odselili, oni su trebali da promene adresu, da ode u SUP i da kaže ja sam promenio adresu, ne stanujem više na toj adresi i Dobro. neće biti pozivan. Hajmo sad malo praktično. Idemo recimo u neko biračko mesto. Dobro. Koliko tamo njih sedi? Pa evo sad ću da vam kažem, najmanje sede 3-4, trebalo bi 8, po 8 za svako, pošto su dva biračka mesta. Jedno je biračko mesto za republičke izbore, drugo biračko mesto je za lokalne izbore. Trebalo bi, nisam siguran, ali po 3 ili 4 mora da sede, ostali posmatraju, kontrolišu, svako dobije Ostali sede na onim stolicama okolo. Stoje i posmatraju Okay. i kontrolišu. A oni su zvaničnici nekih stranaka. Tako, predstavnici stranaka i oni su učesnici u tom izbornom procesu. Znači, može svako da uzme da zameni onoga ko radi na biračkom spisku da ga zameni. I tako će i da bude. Znači, niko nije u stanju da ceo dan izdrži na Da, jednom ko sedi stolu. u biračkom odboru, koliko njih rekao ste? Pa sad ne znam, ne mogu da vam kažem tačno, ali od rasporeda od 3 do 4 na Ovaj s po baterijom, jednom ovaj biračku. što Tako potpisuje, je, ovaj što deli tako je. listiće. Tako je. Da, 4-5. 4-5, da. Da. Međutim, po selima, vi znate, ima malih prostorija. Koliko je sad tu moguće da svi kontrolišu? Pa moguće je, jer pogledajte, od tih 30, pola su obavezni da budu, Oni se menjaju, neki do menjaju dva, se. drugi od dva. Tako je, tako je, tako je. Dobro, i to znači da svaki učesnik, svaka stranka Dobro. ima po koliko? Po dva. Po dva. Člana i zamenika. U Pirotu, da podsjetimo koliko ima. U Pirotu ima 4 izborne liste, a na republičku nivou ima 18. Znači i republičke izborne liste, svaka proglašena lista ima pravo da predloži člana i zamenika u prošireni sastav biračkog odbora. Znači, pošto mi na lokalu nemamo predložene članove od svih proglašenih izbornih Tako je. lista, ali negde 30-ak, za 30-ak mesta sigurno će biti možda i neko više. Dok će na republičkom nivou biti 40-45, koliko sam čuo. Eto, dakle, veliki broj ljudi, Veliki broj ljudi. velika gužva Velika gužva. i to je veliko pitanje. Ko je tu glavni predsednik biračkog odbora? Predsednik biračkog odbora ujutru vrši raspored zaduženja za svakog člana. On je obično, predsednik je obično iz koje stranke? E, Eto. sad tu dolazimo na vrlo interesantan teren, Osetljivo pitanje. vrlo osetljivo. Poslaničke grupe. Poslaničke grupe, znači to su poslaničke grupe članovi republičkog parlamenta. Okay. Zavisno od srazmernosti, od jačine Dobro. poslaničke grupe, daju predloge za predsednike biračkih odbora, za zamenike biračkih odbora i Republička izborna komisija pravi šematski prikaz za sva biračka mesta za celu Srbiju. Za sva biračka mesta, koja stranka, koje mesto da popuni. Pa imate, recimo, za SNS kao najjača stranka možda ima negde, ne znam da li ima, nismo brojali, negde 50-ak, da li ima 50-ak% popunjenih tih mesta. Dobro, znači Sve, svaka ravnopravno. stranka, Tako je. sva, svaka stranka
ima mesto... Može da ima predsednika. Tako, i ima, i ima, ne samo dobro. Može, nego i ima. Dobro. Imaju predsednika i zamenika predsednika. Da. Ili članova, zavisno od toga. Da. Od, tako da, da, je, da su sve stranke srazmjerno zastupljene na tim mestima. Na, da. Za predsedničko, zameničko, član, člana ili zamenika člana u biračkom odboru u stalnom sastavu.